nećete pogoditi gde vas sada vodim. Farbamo se, ljudi, posle 6 meseci pauze, ja samo ne mogu da verujem. Snimala sam pre nedelju dana vlog, nije vlog, bože, video o kosi, o tome što se desilo, šta se dešava. I rekla sam, sigurno neću da se farbam ponovo plavo, idem sad da se farbam plavo. Tako da bravo, ali dobro. Dragi moji, evo me, sada sam u salonu. Šta radimo? Farbamo se. Znači, ja sam juče oprala kosu, tako da sam stavila kokosovo ulje da je zaštitim malo. Pričala sam sa frizerom šta ćemo da radimo, da li ćemo blanš ili farbu i rešili smo da ćemo da nastavimo sa farbom, zato što blanš sve jedno lomi kosu. Znači, ovo je moja dužina. Sad ćemo da vidimo kako će sve to izgledati. Razmišljala sam da hoću da se farbam tipa pramenovi ili šta i rešila sam ipak da se vratim u plavo, tako da... Ja bukvalno ne verujem da se ja farbam, znači bukvalno ne verujem, katastrofa. Cimanje, zato što se 6 meseci nisam farbala, međutim mislim da će sve biti kako treba. I evo, polako krećemo. Sada ćete upoznati Andreja. To je moj frizer koji me prvi farbao u plavo, nije me bilo 2 godine kod njega i rešila sam da se vratim, tako da Andrej kaže čao, privjet, čao, čao, kako italijanski. Znači, nalazimo se u drugom salonu i evo sad ćemo krenuti farbom i imamo Revlonovu zaštitu umjesto Olaplexa. Izvinjavam se, to je Redken marka, Bonder se zove, tako mi Andrej objasni. I evo, ovo su Bonderi koji će nam pomoći, ovo je moja nova kosa, kao što možete da vidite. I kakva je to djelajca? Prva čast dobavljaju se njih posljedno sam sastav. Ovo ide prvo u sastav. Kako zašetvalo se va vrijeme okrašovanja. Koji će da štiti kosu za vreme farbanja. Vtara čast nanosi se už posle okrašovanja na vlažni volos. Farbanja na vlažnu kosu. On zakripljaje dejstvo prvog sastava. On zatvara tipa dejstvo prvog sastava. Kruta, spasiba. Hvala, Andri, hvala. Epa, dragi moje, sad smo stavili, namazali smo prvi deo. Fora je u tome što ja imam deo koji je skroz moja kosa. Znači, njega farbamo 12. nivo farbe. Znači, nije prašak, već farba. Znači, ne blajham se. I... on je pomešao nekoliko raznih boja, mislim da su dve, znači 12 nešto i 12 nešto, tako da ne znam šta je na glavi, posle toga toniramo. Međutim, sada ovaj deo držimo prvi 50 minuta, to je deo kose koja kod mene nije farba, znači ono što je izraslo, izrastak, a imam deo koji je već farba, međutim treba još jednom da se pređe, da se osvetli za još jedan ton. To ćemo raditi sa farbom i ja mislim 3% hidrogena, ovo je sve 12% hidrogena, tako da znate šta radimo, znači 50 minuta čekamo ovih na 12% i prelazimo sa 3%, ne znam koliko ćemo to da držimo, sad ću vidim kada bude namazao, tako da ću vam reći sve. Redken farba je u pitanju, kao i ovaj Bonder, tako da to je kao nešto što štiti kosu. Tako da idemo, raste kosa, pokušavam bez blajhanja da bude plava, pa ćemo vidjeti kako će to sve izgledati. Za to vreme ja sam se pojela, ovo mi je druga kafa za... Prvog sam pila pre 10 dana ili 2 nedelje, ovo mi je tek druga, jer sam gladna, tako da sam rešila, ali je bez laktoze, mislim da sam alergična na laktozu, jer mi uvijek izađu bubonice kada pijem previše mlijeka ili jedan mlečni proizvod. Tako da sam ovo uzela, mislim da je ovo kokosovo mlijeko, kafa i... I evo, sada nanosimo, prošlo je 50 minuta, tako da sada nanosimo drugi deo farbe sa 3% hidrogena. Ljudi, skinuli smo farbu, mislim da nije loše ispalo, međutim želim da vam pokažem tipa šta je bilo na kraju, ko bude gledao ceo video, ko ne, onda će premotati. U suštini, mislim da nije loše ispala boja, sada držimo drugu fazu one zaštite, posle toga radimo toniranje i onda ispiremo, tako da čekamo da vidimo šta ćemo dobiti. I dok čekamo, ja se malo izležavam, ovo je salon. Tako da, ono, smorala sam se jer sam u 4 ovdje, sada je 7:10, znači bukvalno vidite koliko se farbamo, a još uvijek radimo, nismo radili toniranje.
I ljudi, završili smo ovaj končni rezultat. Nisam ispala bela, ispala sam, ne znam koja je ovo, boja karamela. Dobro, nešto prirodno. Kako mi se čini? Misliš da si skroz bela, ali dobro. Farbanje nije boja, boča.